se... Vratio sam se. Vratili ste se od... i? Vratio sam se u Kruševac. Čak sam tad razmišljao da i prekinem karijeru, da ne igram više. Međutim, dođeš i kulanac za trenera Napreg. Napreg se bori za opstanak, četiri prva kola, Napreg nula bodova zadnji na tabeli. Peto kolo dolazi Šekularac i dođe i zamoli me, kaže, ja ne poznajem nijednog igrača ovde, sem tebe, da dođem da pomognem, da mi ispadne Napreg. Ono, ja naravno, pošto volim Napreg, pošto sam Kruševljanin, ja dođem i krenem da treniram ponovo, imao sam pauzu neku dva meseca. Krenem da treniram i posle mesec i po dana se spremim i krenem da igram i Napreg, naravno, ne ispadne iz lige, budemo na kraju čak i četvrti sa Šekularcem. Pa se onda desi neki problem između uprave Napretka i Šekularca, pa ja kao kapiten stanem na stranu Šekularca, pa me onda klub suspenduje, kazni, pa ja to vide Slovenci opet, to izađe u novine ovde kod nas, žurnal Sport, koji stiže tamo u Sloveniju sa dva dana zakašnjenja, pa to pročitaju u Slovenci, pa dođu ovde ponovo, pa me stave u auto i odvedu me opet u Sloveniju i ja odem da igram za Primor iz Zagorčine. Pošto sam ovde bio kažnjen, suspendovan 6 meseci da ne mogu igrati. Tamo, da, tamo vam ne važi suspenzija. Pa, važilo je i tamo, važilo je i tamo, 6 meseci nisam igrao. Niste? Nisam 6 meseci, sam samo trenirao, nisam igrao, Napreg nije tada da mi skine... Nije tada da mi skine suspenziju. I kada je istekla suspenzija 6 meseci, tek sam onda igrao. Kako je bilo u Primorju? Pa, u Primorju mi je bilo dobro isto, tamo mi je trener bio Mihajlo Petrović, jedan odličan trener i dobar čovek. Da kažem, evo, koji sad trenira u Japanu, u Ravu, koja je prva u japanskom prvenstvu. To je Miki Petrović koji je bio trener Voždovca, kasnije na taj? Pa ja mislim da je on bio u Radu. U Radu? U Radu, malo igrao za Dinamo i Zagreba. I posle tamo bio, on je bio u Šturmu pomoćnik Osimo. Bio pomoćnik Osimo i onda je došao u Sloveniju da radi samostalno. Onda je radio tu u Ajdovšini, u Primorju, gde sam ja bio, pa se vratio u Šturm, vodio je on kao šef Šturm, i Šturma otišao u Japan. I evo ga sad u Japanu, tamo je, ja mislim, 4-5 godina, ako mi više. Ima dug staž, obzirom da je japanski futbol u ekspanziji i da se razvije. Tako da sam ja tamo bio te 98. 99. godine i onda na pola bombardovanja ovde, kad je bilo ono bombardovanje, ja na pola bombardovanja negdje tamo u aprilu, u martu tada je počelo bombardovanje, u aprilu ja gledam avione, svaki dan prolazim i pored stana gde sam stanovao. Ja se pokupim, javim se tamo da ne treba da mi isplate ništa što mi duguju za ugovor, da skinem ugovor sa vratim kući. I oni su mi tad nudili da dovedem i ženu i decu tamo da budem, da nudili mi državljanstvo slovenačko, ja nisam teo. Jer kao rekao, rat taj neće traje 100 godina, to će se završiti sad brzo. I onda sam se vratio. Vratio se ovde i... I gde ćete kući tapiti u Napreg? I naravno, i onda sam igrao tu još 3 godine za Napreg i završio karijeru 2002. godine. I igrali ste... U među vremenu za te 3 godine igrao, ušao sam Napregom opet u prvu ligu, pa igrao finale kupa protiv Zvezde. Da ste igrali Evropu, kupu UEFA, o kojoj smo pričali. Znači, da, 2000-te. I to je sve bilo negde pred kraj karijere, praktično godinu, dve pred kraj karijere. Tad sam zadnje 2 godine bio prvi strelac svih liga. Jedne godine sam dao 23, jedne 26 gola. 49, 30 gola sam dao za 2 sezone. Za 2 sezone. Što je sad... Što sad kad čujem dođe igrač i kaže... Bio prvi strelac ekipe, dao 8 gola, 9 gola. Da, da. A vi ste 50 u 10. Da. Šta se stao? Vi ste, ja sam to govorio mnogo puta, Napredak je, Napredak vrlo, vrlo retko ima,
reprezentativce u omladinskoj reprezentaciji. Kad govorim o omladinskoj, mislim na reprezentaciju koja igra do 21. godine. Da. Znači, ne mislim na kadete i na mlađe. Bili ste vi, bio je Milić Jovanović, govorim za vašu generaciju. Da. Narandžić. Bio je Narandžić. Evo imamo sliku iza, pa ću da snimim. Bio je Narandžić i... bio je Janković. Bio je Janković. On je bio zvezdni igrač. On je zvezdni igrač bio, da bave. I u neku... Sada ćete mi vi pomoći, pošto vi više ste bili u toku. Živojin Vidojević je ušao u neku reprezentaciju Srbije, tadašnje, republičke, 88. 89. Znam da je bio ovaj Miladinović mali, ovaj što je bio, on je bio on je bio u Mladoj. U Mladoj. On je igrao da vam... Ja sam da još neko. Posle toga otišao u Zvezdu, tad je prešao u Zvezdu. Da, ali on je već bio, on je već trebao 6 meseci ranije da pređe, pa je nije bitno, uglavnom bio igrao, da. Dalje još neko, ja sam ne sam. Juga Lazić je bio rezervni golman mlade reprezentacije. Znači, on je jedini posle Milića Jovanovića došao do toga. Znači, to je 4-5 igrača da apsolviramo. Ušli ste u jednu reprezentaciju, evo sada gledam sliku, znači, pored Narandžića, tu je bio Prosinečki, koji je kasnije bio jedan od najboljih igrača Evrope. Tu je bio Nikola Jakan, koji je bio jedan od... Hajduka, da. Iz Hajduka, koji je bio jedan od boljih štopera u ligi. Petrić. Gordan Petrić, da. Bivši generalni sekretar Partizana. Znači, Zoran Lončar iz Ofka Beograda. Slavoljub Janković iz Zvezde. Škerjanc. Krilo iz Rijeke, kasnije iz Dinama. Piplica, rezervni golman. Da bome, Tomislav Piplica, da. Koga pamtimo iz Kotbusa, sada je u Nemačkoj negde, da. Takođe. Ptica Slovenije, Aleš Čeh. Da, Aleš Čeh. Dakle, jedna veoma kvalitetna reprezentacija, ušli ste iz napretka koji se borio za opstanak praktično u toj sezoni. To je ogroman uspeh. I to napredak, evo sada je Dimitrov pozvan posle 12 godina, ja mislim, u omladinsku reprezentaciju, to je ogroman uspeh bio, ovo je slika sa Kantridi, inače koju ćete kasnije vidjeti. Možete da kažete kako je bilo na pripremama te reprezentacije SFRJ omladinske? U toj reprezentaciji bio je Jokanović, samo nije tu na toj utakmici nije bio protiv Rijeke, znači on je bio član te reprezentacije. Slaviša Jokanović, pa je bio isto i Vesko Mihajlović u reprezentaciji, samo na toj utakmici nije bio. Bilo je tu još par igrača kojih sad trenutno ne mogu da se setim, ali to je ta generacija koji su bili. Naprimjer, na utakmici kad smo igrali u Budimpešti protiv Mađara, isto bili su i Jokanović i Mihajlović. Znači, to su bili neki Riznić, Zoran Riznić isto, i on je bio u toj reprezentaciji isto. Znači, to su bili neki igrači koje, sada se neko ne naljuti, ali u današnje vreme nema takvih igrača. Nema takvih majstora, takvih igrača koji imaju ideju, koji su maštoviti, koji takvih, da imaju takav talenat za fudbal. Ovo su više sad igrači, što kažete, sami industrijski, koji melju to, koji trče puno, koji rade. Ovo su bili majstori. Ovo su bili majstori koji su sa minimum tehničkog zalaganja pravili maksimum rezultata. Ali, kažem, ko je tada bio selektor mlade reprezentacije? Čabrinović. Ivan Čabrinović. Ivan Čabrinović, da. I kako je bilo igrati tamo sa pa bilo je lepo, bilo je sigurno lepo kad dobiješ poziv pa ideš na te pripreme, na predutakmicu pa utakmica pa vidiš se sa tim igračima koji su po svojim klubovima, da kažem mladi igrači, a već znače mnogo u svojim klubovima, već igraju. Ja sam te godine, na primjer, to je bilo, ja mislim, 88. 89. tako nešto.
88. Ja sam bio proglašen za najbolji igrača druge lige. Da, to je... A to su bili, na primjer, u toj drugoj ligi Riznici, na primjer, igra u Mačvi, drugu ligu isto. Svi su oni igrali drugu ligu i bili vodeći igrači u svojim ekipama. Ili ovaj Vesko Mihajlović igrao za Proletar, tad bio najbolji igrač Proletera. Petrić bio OFK Beograd, OFK Beograd bio druga liga isto, to su sve bili igrači, kažem, mladi igrači koji su imali po 18 godina, a već su bili nosioci igre u Frankfurtu. A evo sad kod nas u Napretku nema ni jedan igrač, da kažem, iz Kruševca da igra i da nosi igru Napretka. Evo sad, kažem, evo zadnje ove dve utakmice na klupi, uđu 5 minuta ili ne uđu uopšte Ristić ili Vulić, ova ima toliko igrača još u Olimpijskom pogonu, da. Tako da je šteta da takvi igrači izgube strpljenje, pa onda hoće da idu iz Napretka. A sad danas ima toliko tih menadžera koji odmah jedva čekaju, odmah nekoga negde vode, prodaju, nude. A onda se desi da takav igrač koji je obećavao završi negde karijeru u 26-27. Godine zbog takvog ponašanja. Ali to su stvari, nažalost, koje moraju da se reše na nekom većem nivou pri Fudbalskom savezu. Da vidimo da je FIFA sad predložila da se ukine to vlasništvo treće strane nad igračima, pa ćemo da vidimo kako će to da se krene. Da li će to moći da se realizuje. Jer nama onaj slučaj Carlosa Teveza kad je za jednu sezonu promenio tri kluba. Da, da. To je baš nepravedno. Dakle, šta sam još tada da vas pitam, vi ste završili karijeru 2002. godine, da. I posvetili ste se trenerskom poslu. Kako je išlo to školovanje? To je malo ovako... Pa, kako je išlo? Ja na početku nisam mislio da se bavim tim poslom, da budem trener. Međutim, kako su godine... Ja sam 2002. prekinuo da igram, znači završio karijeru. Dobro sam se osjećao, mogu sam da igram još 5 godine, ali sam hteo da završim karijeru kad sam ono najbolji. Da ljudi pamte ono da sam bio najbolji, da sam igrao dobro i da sad, evo, kao što sad pričao, da si ti tu, da bilo i bolje. Međutim, eto, ja sam to i hteo, da bude tako, da se to pričam. Zato sam i prekinuo da igram, 2002. Međutim, na početku nisam hteo to, nekako nisam imao volje i želje da radim. Možda sam se malo zastitio bio futbola. Međutim, posle 2-3 godine već sam opet bio futbola. Da, to sam celog života radio, tu sam bio, znam tu šta treba, kako treba. Ili barem mislim da znam. Ali 2008-2009. kada je bilo sam počeo to da ozbiljnije radim, kažem, opet u mom Napretku. Onda sam išao na te licence da bi mogao da radim, ja sam morao da idem na C licencu, pa na B licencu, na A licencu. Tako da mi fali sad još pro licenca, ali vidjet ćemo otom potom da li ću i to da idem nekad da završavam. Tako da išao sam na te licence, na to školovanje. Ono što sam ja znao, još sam potpunio sa tim tamo predavanjima, sa slušanjima tih naših stručnjaka, predavača. Tako da kažem, imao sam od koga nešto i da čujem i da još dopunim ono nešto možda što nisam toliko obraćao pažnju na te stvari. Jer sasvim je drugačije igrati fudbal i sasvim drugačije biti trener. Kao fudbaler razmišljaš jednom glavom, svojom glavom razmišljaš i znaš šta treba da radiš i to radiš. Kao trener mora da razmišljaš tamo o 25 glava. Znači, i da će onda kako treba posliti. Svi su različiti i sve moraš to da uklopiš i da razmišljaš šta on misli, šta on razmišlja. A kad ih je 20-25, Boga mi problem. Veliki je problem sa trojicom, a kamoli sa 25 ljudi koji su svi različiti. Htio bih da vas pitam. Pitao sam vas na početku za ambicije u ovoj sezoni, a sada ću da vas pitam, rekli ste mi da dolazi Teleoptik,
ono što mene posebno zanima, to je ta utakmica u Novom Sadu sa Vojvodinom. Bilo je neko loše vreme, čini mi se, govorimo o sadašnjoj kadetskoj utakmici, znači koju ste vodili. Napredak nije dobro prošao, ja sam rekao u jednom svom tekstu da mnogo će vode proteći dok Napredak ne organizuje takve stvari kao što je Vojvodina uradila. Za 5 godina Vojvodina odmakla 50 nama. Imaju svoj sportski centar, oni izbacaju igrači iz omladinskog pogona, prodaju, od toga žive. Oni mogu od toga da žive, jer su nešto uložili pa se sada vraća. Sada ćete mi reći, kako to bilo u Novom Sadu? Je Vojvodina zaista toliko superiornija? Vi ste bili... Pa da, kada nešto, mi smo imali težak raspored. Mi smo igrali utakmicu sa Zvezdom kući, dobili Zvezdu 2-0, pa smo onda imali Vojvodinu u Novom Sadu, pa smo imali kući Partizan. Da. I onda protiv Zvezde dobili su mi neki igrači parne žute kartone i onda sam ja za tu utakmicu protiv Vojvodine odlučio se da sačuvam te igrače da bi mogli da igraju protiv Partizana. I onda sam otišli smo tamo oslabljeni protiv Vojvodine. Vojvodina je u tom trenutku bila prva. Mi smo sad trenutno ispred Vojvodine. Vojvodina je u tom trenutku bila prva i mi smo otišli tamo oslabljeni bez 5 standardnih igrača, pokušali da se nadigravamo, Vojvodina ima 5 terena gde treniraju, da je sve tepih, ja sam tamo trenirao, isto znam šta je, kako je, a mi nemamo gde da treniramo, niti imamo nikakav teren, tako da izgubili smo utakmicu 5-0, ali 5-0, kad kažem sad 5-0, nije uopšte bio realan rezultat. Vojvodina nam je dala gol jedan direktno iz kornera, dala nam jedan gol iz penala i dva gola nam je dala na direktno naše greške. Naša dva igrača u 16-tercu ili na liniji 16-terca se dodaju, pogreše, oni im uzmu loptu i daju gol. Znači, Vojvodina nam je od 5 gola dala samo jedan iz neke osmišljene akcije, da kažem. Sve su bile neke sporedne stvari greške, ali dali su nam 5 gola. A mi smo imali na toj utakmici 500% šansi. Znači, 5 puta smo imali sa golmanom 1-1. I nismo dali gol. I izgubili smo utakmicu 5-0. I onda sad... ne može nikome da objasniš i da kažeš sad, mi smo bili dobri, mi smo bili oslabljeni i bez igranja 5 igrača, ali smo mogli da izgubimo. Realno rezultat je bio da Vojvodina dobije, ali moglo je da bude, na primjer, 5-4, 4-3. To je bio neki... Svaki drugi da bavimo. Svaki drugi. Znači, 5-0 nije bilo realno, ali, Bože moj, šta je tu je. Već odmah sledeće nedelje, kad smo bili kompletni, protiv Partizana. Sad to je Partizan, što znači? 4-0 smo dobili Partizan. Partizan nije prešao centar celu utakmicu, nije nam šutno na gol, nije imao nijednu šansu. Znači, dobili smo i Zvezdu, i Partizan, i OFK, i Čukarički, i... sve smo dobili. Radnički je pobeđen sa 7-2, čini mi se ovde. 7-3, Radnički Niš, Radnički. Jagodinu 4-1. Znači, momci su igrali stvarno dobro i kad je ekipa kompletna, kad je ovo, znači, nema problema, oni sad to odrade fenomenalno. Ali nama, kaže mi, kad nam fali 1-2 igrača, onda i to nadomestimo, isto bude dobro. Nekako da... Već kad fale 5-6 igrača ili sad evo u Beogradu 8, od tih 8, 3 su igrali za omladince, 3 su imali kartone, dvojica bili povređeni, znači, to je cijela ekipa nije igrala. Da, to nije igrala cijela. To nije realan rezultat, 4-1 smo izgubili, ali dobro, idemo dalje. Idemo dalje. Da li Napretkovi kadeti prilikom svega ovoga što smo naveli ispred, imaju šanse da se uključe sa favorizovanim, ja mislim da je Partizan sada prvi, a i Teleoptik je trenutno na dobi trećeg mesta sa nama, pošto su oni filijala Partizana. Da li Napretek ima šanse da se uključi u borbu za neko eventualno drugo, možda prvo mesto? Pa ima, jer OFK Beograd je drugi. Razlika između Napretka i OFK Beograd je 2 boda. Da.
između napretka koji deli treće mesto pre ove utakmice sa Radom, pričam. Delili smo treće mesto, sad smo, ja mislim, sad delimo četvrto mesto. Delimo sa Teleoptikom, isti broj bodova imamo, imamo 33 boda, OFK Beograd ima 35, kao drugi. Da. Mi smo OFK Beograd dobili 1-0 ovde isto, tako da imamo šanse da se uključimo sigurno za to drugo mesto, ali tu je, za to drugo mesto konkuriše i OFK Beograd, i Teleoptik, i Napredak, i Zvezda, i Vojvodina, i Čukarički, i svi su u 2 ili 3 boda. Jedan, dva, tri boda. Znači, od drugog mesta do devetog, na primer, svi su u 1, 2 boda, 3 boda. E, dole su se odvojile 5 ekipe koje imaju veće, da, koje će se bore za opstanak, gde će 4 da ispadnu. A sad ide neka reforma lige, šta? Pa ne znam, ja to ne znam stvarno. Dobro, znači, tako, sad vam dolazi Teleoptik ovde, igrate, nećete igrati na trajalu, igrate na drugom igralištu, tako? Pa ne znam, još se ne zna. Ja što imam informaciju da ovu polusezonu igramo na trajalu i u Varvarinu. U Varvarinu. Sad, gde će protiv Teleoptika da igramo, ne znam, to će verovatno znamo sutra kada. Protiv Teleoptika se naravno ide na pobedu, kao i protiv svakog. Naravno, svaku utakmicu idemo na pobedu. Da li igramo kući na strani, mi igramo, trudimo se da igramo napadački, da dobijemo utakmice. Tako da, da li je to slučajnost ili ne znam šta je, na primjer, moje ekipe, ekipe koje sam vodio, uglavnom nemaju nerešenih rezultata. Ili pobede, ili izgube. Tako da sam, ja mislim da sam prošle godine ekipu koju sam vodio imala jednu nerešenu, imala je pobede i izgubljene utakmice. Evo sad sa ovim kadetima imam 11 pobeda i 7 poraza. Da. Tako da nemam nijednu nerešenu utakmicu. Imate pozitivan bilans, a koji će naravno i da se nastavi. Nadam se, da, na proleće sad. Sad na proleće, naravno, nego kako gradilo sunce, ovo lepo vreme, pa će i rezultati da budu bolji. Da. I bolji i... Pa, u ovoj polusezoni, u ovom prolećnom delu, imamo uglavnom, domaćini smo uglavnom ovim ekipama koji su u drugom delu tabele. Od tih ekipa jedino nam Vojvodina dolazi iz gornjeg dela tabele. A gostujemo sve ovim, da kažem, jačim koji su gore u vrhu, znači i Partizan, i Zvezdi, i OFK Beograd, i Čukaričkom, i tim ekipama koje su u gornjem delu, kod njih gostamo. Po vašoj oceni, koja vam je ekipa ostavila najbolji utisak kod svih? Koje sam ja vodio? Ne, nego sada, od protivnika da vam. Pa za mene najjači utisak ostavio OFK Beograd. Najjače ide, mislim da je ta utakmica bila najjača, najžešća, da kažem, bila neizvesna do kraja. Dobili smo 1-0 utakmicu, ali je bilo borbe do kraja. Znači, mislim da je to bila najjača utakmica. Najjači ide se na mene stavio OFK Beograd. Partizan ništa, znači nije nam šutno na gol. Zvezda je imala na 0-0 jedno dve šanse koje je naš golman odlično odbranio. Posle toga smo mi dali jedan gol u prvom, jedan u drugom, dobili 2-0. Čukarički se držao dosta dugo, dobro, dobili smo njega 2-0. Tako da protiv Jagodine smo ovde gubili 1-0 prvo poluvreme, pa smo dobili 4-1. Da, znači, okrenuli. Znači, bio sam, eto, zadovoljan, kažem, kako su igrali momci. Znači, odigrali su odlično ovu jesen. Ja se nadam da će sad da nastave u takvom tempu i sa takvim igrama i sad na proleće. Kažem, ova prva utakmica nije bila merilo. Da. Već se nadam sad od ove utakmice Teleoptikom da to bude mnogo bolje, da to bude ono pravo što je bilo... Bićete što je bilo jesenas. Da. Bićete sada i kompletni sve to, tako da...
Nema povređenih, neće više biti kažnjenih i tako. Pa nemamo kažnjenih, imamo opet dva igrača koja ne mogu da igraju, imaju žute kartone. Ali možemo to sad ostaviti sa spremi, može da nadomestimo izostanak ta dva igrača. Tako da nadam se da će Luka Marković da igra. Mada je neko tamo iz kluba, ne znam ko tačno je ono tražio da ne igra za kadete, nego da igra za mladince. A on, dečko, više voli da igra za kadete, za svoju generaciju. Sad, da će da igra i on za nas, ne znam, vidjet ćemo. To ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju, znači, čeka nas jedna neizvjesna utakmica protiv Teleoptika. Da. Kasnije, posle Teleoptika, kome idete u goste, gospodine Kovačić? Radničkom iz Kragujevca. Radničkom iz Kragujevca. To bi trebalo da bude ovako pa, isto. To će da bude ono, egal utakmica, pa vidjet ćemo. To smo, u kući smo ih dobili 2-1. Da kažem, na toj utakmici smo bili bolji i na kraju nas je i sreća poslužila. Što kažemo, sreća prati hrabre. Da, u 90. minutu smo promašili penal na 1-1. I onda lopta ode u korner i s tog kornera damo gol 2. I pobedimo 2-1 u 90. minuta. I od te utakmice smo krenuli da dobijamo utakmice. Znači, vidimo, prvih četiri kola smo izgubili bile. Sve četiri. Da. I onda posle te utakmice protiv Radničkog iz Kragujevca, koju smo dobili u 90. minutu, 2-1, išli smo u Zemun. Da. I tamo dobijemo isto u 90. minutu damo gol, dobijemo 2-1. A gubili smo 1-0 prvo poluvreme. I od tad je krenulo i više nismo gubili utakmice. Kažem, samo od Vojvodine još što smo izgubili posle toga i... Dobro, Vojvodina dolazi ovde pa će to da se niveliš. Pa, da. To je... Novi Sad je i težak teren za gostovanje, uvek bio i seniorskoj ekipi, a... Jasno. Dobro, bit će malo... bit će njima teško kad dođe ovde na našu Grbovicu. Sigurno. Kad budu videli... Sa tepiha kad dođu na džom, da onda će da... Oni se odmah razočaraju u startu, kad neće da igraju. Neće da igraju, ali... Da, izaći će oni, bit će to sve u redu. Da, gospodine Kovačić, ja se vama zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste pristali da nam evocirate igračke uspomene iz vremena dok ste igrali i sada. Svoje zapažnje kao trener. Još jedno pitanje, samo kako je vaše mišljenje o Jalen Super Ligi? Uopšte kao takmičenju, kvalitet takmičenja? Pa mislim kad bi, ja sad, šta da kažem, kad bi postojao način i kad bi mogli da se zadrže ti mladi igrači, da ne odlaze rano u inostranstvo, te inostrane klubove, kad bi postojao način da se oni zadrže, mislim da bi liga bila mnogo bolja i mnogo jača. Kad bi postojao kontinuitet da isti igrači ostanu u klubovima po 3, 4, 5 godine da mogu da igraju za jedan klub, mislim da bi ti klubovi igrali mnogo bolje, da bi kvalitet bio bolji i da bi onda i publika počela da se vraća i da bi imali šta da vide. Ovako, na svakih 6 meseci menjaš igrački kadar, svaka ekipa, na pripreme vodiš jednu igrače i jednu ekipu, prvenstvo počinješ posle mesec, mesec i po dana sa drugim igračima i drugom ekipom, sa igračima koji nisu bili na te pripreme, mislim da je to veliki problem. I da mislim da onda nema neko kvalitete i neke igre. I jednostavno to se vidi, a i te ekipe naše koje igraju u Evropu, posle Partizan, Zvezda ili Vojvodina ili ne znam koji igrao sad zadnji, Jagodina, no, vidi se kako brzo ispadaš i vidiš kakve kvalitete imaš. Pre svega se vidi od koga ispadaju. Vojvodina je, kad pomenuo ste, pre neku sezonu ispala od tima iz Luksemburga. Partizan je jedva prošao neki iz Moldavije, odakle mi šest. Tako da, tačno se vidi šta se radi sada. Sada Fudbalski savez pokušava nekim reformom takmičenja, nekim baraž sistemom. To je jednom pokušavano nešto, pa nije baš... Pa evo sad Vojvodina smeni trenera, izgubila tri utakmice, dve, tri utakmice za redom, smeni trenera, a prodala 3, 4, 5 igrača standardna i ubacila omladince koje neće da čeka sad da oni igraju, da počnu da nose rezultate i bodove,
nego sad trenutno odmah će bodove, ne može. I vraća trenera koji je već bio tu u Vojvodini, vraća trenera koji je bio u Donjem Sremu i koji nije 7-8 utakmica zadnjih dobio. I sad ga unapređe ga da vodi Vojvodinu. Ali ja kažem opet, nije ni on čovjek kriv, ni on tamo i sa Sremom izgubio možda te utakmice zato što je imao ekipu od prošle godine ili preprošle godine. Opet, opet on je imao, opet je on sastavljao ekipu. Da, sastavljao ekipu, ne zna ko će da mu počne prvenstvo. Odi jedne na pripreme, a počinje prvenstvo sa drugom ekipom. Pa od prilike da mu je pola ekipe otišlo od onoga što ja znam. A sigurno. Da. Otišli su mu dva glavna igrača, Lakić, Pešić i Zec. Da. To je materija pola ekipe, ostavljeno je centar. Krunić je stvarno. I Krunić, da vam je u... Tako da, to su dva, tri igrača koje su značila dosta do njim Sremu. Pa jedan Kafali pa znači mnogo. Da, u ovom, u ovakvoj konstelaciji znači puno. Znači puno. Tako da je naša liga, nikad se ne zna šta će da bude. Nikad se ne zna šta će da bude i ko će da čeka, da budeš trener, evo što nije Arsenal smenio Wengera, izgubio, ne znam, tamo 7-0 od Manchestera, Chelsea, pa ga izgubio onda kad je bilo, pa što ga nisu smenili? Ili sad evo od Monaka izgubio kući 3-1, pa evo ispao iz Lige šampiona, pa što ga ne smene sad? Pa neće ga smene, koliko tamo, 15 godina? 15 godina, ali drži kontinuitet. Drži kontinuitet. A ovde kod nas izgubiš dve utakmice, ali te menja. Iz momenta još ako ti, ako su te doveli da si negde pred dnu pa se boriš, onda je, ono, onda je jedna mnogo ako nije dobro. Da, Đukića su smenili, Kordoba ga smenili, izgubio 8 utakmica. Mislim, nije pobedio 8 utakmica, ne, meni izgubio sve 8, ali nije dobio 8 utakmica za redu. Da, nisam, tu informaciju nisam znao, nisam... Pa Sinoć je to bilo, evo Sinoć sam čuo, 8 utakmica, 8, ja mislim da 8 ili 9, mislim da je 8. Nije dobio 8 utakmica i smenili ga, a bili su zadnji isto, znači nije mogo da ih izvadi. I dalje su zadnji. I dalje su zadnji i ispašli iz Lige, bez obzira na to ko doći to. Ali to izgleda, misle da će da takvim potezom podignu kratkoročno ekipu, ali to je kratkoročno, to je možda jedna, dve utakmice, pa se opet ide kolotečina i to je to. Da, da. Nema tu, to je, tako je. Trenerski posao. Gospodin Kovačić, još jedno pitanje. Da li vi ste bili strašan kreativac? Na vašoj poziciji, pre vas, vi ste, znači, pre vas je bio Dušan Pešić igrao na toj desnoj strani, on je otišao u Hajduk, i vi ste 83. došli i kasnije svojim putem zacementirali praktično mesto, posle vas je došao Predrag, da kažem, po tom sledu, Predrag Pavlović, koji je igrao bukvalno, samo što nije igrao, samo što nije branio. Tako je bilo u ono vreme kad je igrao. I posle toga je nastala jedna ovako oseka, da kažem. Nije više bilo takvih igrača. Došao je Dimitrov, međutim Dimitrov ima nekih zdravstvenih problema. Evo, sada je vratio se, dao je gol, znači, prilično ekipi. Kako je vaše mišljenje uopšte o Srđanu Dimitrovu? Vi ste ga gledali, verovatno, pretpostavljam i... Pa ja sam, pa... ja znam kad je Napredak doveo Srđana Dimitrova iz... tamo iz Indije, da je jedne, dve utakmice što je Napredak igrao protiv Indije, da ih je on razbalio. I na osnovu toga su i doveli Dimitrova u Napredak. I iz onoga što sam ja video, moja neka procena da je Dimitrov dobar igrač, da je zanimljiv, da tehnički je dobar, da zna da igra, da je lucidan. Ima ideju što sam. Ima ideju, da. E sad ima te probleme što kažete, povrede ga muče, ono, i onda mu to malo smeta, nije spreman fizički. On da bi igrao dobro, mora da bude, ja znam iz svog iskustva, da bi igrao dobro, mora da budeš fizički dobro spreman. Znači da budeš u kondiciji, da možeš da trčiš dobro, da možeš da izdržiš duel, pa onda dođe do izražaja tvoja tehnika i tvoje znanje. Ako nisi spreman fizički, teško da igraš, možda znaš koliko hoćeš, ne možeš da igraš. Teško da igraš. Da. Još što je danas fudbal, igra se taj industrijski fudbal, što su to sve
da kažem, trka, snaga, fizikalija, i ako ti nisi spreman, a znaš da igraš, nema šta da tražiš. E sad, ja mislim da je on imao te pehove što je bio povređen, pa nije možda spreman kako treba, ali mislim da njemu treba malo samo da se on pripremi fizički, da bude trkački dobro sposoban, i da mislim da je on jedan dobar igrač, da može dosta koristi napretku. Može da koristi dosta napretku i ima prilično dobar, znači, prilično dobro tu ideju i prilično dobar i prekid ima. Da. Ima dobar centar šut i tako dalje. Da. Ono što je, upravo ono što smo malo pre govorili, napretku to nedostaje. Nemaju izvođača prekida, kada on nije u igri, tako da, ja se nadam, evo sada je dao gol, vraća se polako, to ide sporije, ali nadam se da će da to krene, jer napretku to fali. Napretku to mnogo fali. Ja da kažem, u Sloveniju kad sam bio, pa u jednom periodu, čim sudija svira faul, slon udarac na 22, 3 metra, 4, moji igrači odmah se radi i idu na centar. Znači, tako je mene htelo, da kažem i htelo, i šutirao sam. Pa samo šutim da prebacim zid, da ne pogodim u živi zid i dam gol. Znači, oni uopšte, niko ne stane tamo da čeka odbijenu loptu i trči, nego oni se odmah radi i odmah idu na centar. Ja gledam, deđa, da je realno, stani. To je bilo u jednom periodu, stvarno. Tako da i to se vežba, i to i treba da imaš, do duše treba da imaš i osjećaj za loptu, za prostor taj, za ono, i da to se vežba posle ti prekidi, te daješ golove. Ja se kažem, ja sam ostavio posle treninga i šutirao sam iz kornera direktno gol. Vežbao sam. Da. I dao sam u karijeri, dao sam 5 ili 6 golova iz kornera direktno. Da, ali to... To se stiče, prvo treba da se ima talenat, a posle toga mnogo velika volja i rad, da bi se to... Mi završimo trening, ja ostanem tamo, oni me teraju sa terena da izađem, ja da šutnem 5, 6, 7 lopte, šutnem tamo iz korena. Jednu šutnem, ona prođe pored paralelno sa golom, druga me mora malo više da zavijem lopte, da da veći fair, pa to mora malo jače da izdarim ili slabije. I onda dođe utakmica i ti šutneš, dam zvezdi gol direktno iz kornera, dam u Banja Luci borcu iz Banja Luke, dam u Sarajevo protiv Sarajeva, dam ovde za kup protiv budućnosti, isto dam gol direktno iz kornera, dam u Nišu, Pejiću, gol iz kornera, isto. Ja mislim da sam 6 gola dao iz kornera direktno. Da. Posle više nisam hteo da ja izvodim kornere, pa sam više da je bilo glavno dao. Pa dobro, to je sve bilo, kako je napretko šta trebalo, tako je Džaje srvi pozicije. Da, ja sam na početku igrao veznog. Da. Igrao sam veznog, pa sam onda bio bliže tamo polu špica, igramo sa jednom špicom, ja igram iza njega. Evo i posle kad sam imao, 27 godine mislim da sam imao, do Gandžića, dogad se brani, igra defanzivu, ono me dostavi mene, ja sam napred u špicu i ja sam tad počeo da igram za Kosfora. I onda sam ja počeo da dajem golove i onda nekako samo vidim gol i da dam ja gol, da dam gol. I onda to ti pređe u naviku. Uđe u krv, što kažem. Uđe ti u krv, da, i onda stalno vrebaš i stalno si agresivan, ono samo da izađeš ispred igrača, da spreneš loptu u gol, da je pipneš samo da uđe u gol. A na početku mi je bilo veći gušt, mi je bilo veće zadovoljstvo je bilo da ja prođem 2 igrača, 3, pa izađem sam ispred golmana, pa za mene kao sad ću da šutnem, da dam gol, pa onda odigram paralelno, a ovaj ne trče kao prazan gol, samo šutnem loptu gol. To mi je bilo, više sam to volao pre. E, posle sam već počeo ja da dajem gol, da ja tako ispratim, pa da ja da dam gol. Da, sad to ima svoje, sve u svoje vreme. Hvala vam, gospodine Klinkiću. Hvala. Ljudi. Thank you.
posle toga kontranapada gde je Obadović izvrsno zaista reagovao. Matić sjajno pronalazi Kojčića, on zaista manirom velikog majstora. I to je 2-0 za Napredak. U tim trenucima izgleda da je usledilo malo opuštanje nekoliko minuta kasnije, evo jedne egzibicije kapitena Kojčića. Gunev našao se na pravom mestu i to je već u prvom minutu vodstvo Napretka od 1-0. U sledećoj ozbiljnoj akciji u 19. minutu beležimo novu promenu rezultata. Kojčić je majstorski izveo slobodan udarac, prevario golmana Škrbu i 2-0 za Kruševljane. U finišu prvog poluvremena, u 44. minutu, još jedan slobodan udarac za domaće fudbalere sa otprilike iste udaljenosti kao i prethodni, ponovo je izveo Kojčić i još jednom se zatresla mreža Sarajlija. Napredak Željezničar 3-0. Radost domaćih fudbalera bila je velika.